si ti, ti si mnogo dobar čovjek, mnogo si dobar devojka, ali si mnogo povoljiva, nekako ti bukvalno ideš ono kako namo ko te vuče, ko ti je tu u tom trenutku, ti ideš sa njim, što ne razmišljaš da će to neko da povredi u tom trenutku. Ja vidi, ja nikad nisam nikome, ja nikome nisam branjala bilo kim da se druži sa njom, niti niti ću braniti, niti mi bilo što smeta, ali neke granice mora da postoje. Isto ko što Ana Kolić ovdje ušla, kao mi se znamo spolja, tamo drugarice smo, kada je Kije ušla, pljuvala na sva usta, nije htjela da joj pruži ruku, a gle sad. Nema veze, mene ne zanima, mene Ana Kolić je totalno nebitna osoba u životu. A valjda mora da se zna ko je bitniji. Zato sam se najutrila i na Andrijanu i na Sanju. Jer ne možeš ti da pljuješ ovdje nekoga mjesecima, da usunju doslovno kažeš ona je folirant, a to je baš škulo što ona je folirant. Meni je to baš simpatično. Kako možete da bude simpatično? Pa objasni mi kako. A ona je vrlo dobro zajedje, ti manje više nisi bila tu. Ko šta sam ja prolazila ovdje zbog te Kristine? Ko šta prolazimo nas dvoje dan danas zbog toga? Ne samo ti, nego i tvoj kući. Da, i moji, i njegovi. Nijekom. Zato sam namjerno sinoć rekla ono što si mi tiče. Ja sam bila tela, ja sam pitala Slobo, ćeš ja da ustanem da kažem kako sve mama tačno rekla, nisam tela ba sve da kažem. Namjerno sam rekla, namjerno. Da ne bude poslije da sam ja ta koja njemu brane, ja njemu nikad ništa nisam branila. Čak sam ja bila ta koja njemu govorila, insistirala na tome da on ide da priča sa njom. A on je meni govorio da ja ne budem bliska sa njom, da se ne bi desilo ovo što se desilo, bio je u pravu, zajebala me. I mene je tako, kao i sve vas, i manipulisala sa mnom. Dobra, fina, da priča, da ovo, da ono. Ona je super devojka za Bleju, ali je veliki folirant i manipulator. I laže kako zine. Ja s takvom osobom ne želim nikakvu komunikaciju. Ja sam želela da se on imam kolektivno odnos zbog njega. Da on sutra kad se bude razvodio, nema problem sa njom. Sutra može sad se na njom lepo ne piće, da je treba da reše stvari, da odvoje pare, što god treba. Da nema problema, ali očigledno ne može sa njom lepo. Ne može. Jer kad sam bila lepa i fina prema njoj, ona je mene provocirala, kanalila, išla preko mojih leđa, svađala se s njim i šta je već radila. Sad će ovako da bude kako ja hoću. A to je da nema nikakvu komunikaciju s njom. Ja, za njega mene zanima. A ni one, tako i zbog njegove mame. Pa samo sam udaljila, što ne želim bilo koga da ja tu jurim, niti da se ja osjećam kao neki višak, a osjećam se kao višak. A nisi višak. Tako da, mislim, ti moraš očekuoš ona da ja dođem da blame stone kada je ona tu. Ja sam ne želim da budem isto društvo, ne želim. Apsolutno, ne prije mi njena energija, ne prije mi njena da je gledam. To što moram da gledam za stolom, moram. To je preko puta, jer sada preko puta mene. Inače, ne želim da je vidim, hoću da izbjegam bukvalno kao stup da bude u ovoj kući. Znači, ti kad si s njom u društvu, nema da čekaš da ću ti ja prići. Da ću da blijem tu, zato što ne želim da budem s njom u društvu. Ja ti obećam, sklonit ću se stvarno. Ne, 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 ne.